I dobrodošli u još jednu emisiju Petra Nedeljkovića. Danas ću sa vama igrati na Survivor mode. I pogledajmo. I ovo je prva emisija preživljavanja u prirodi. Sada ćemo krenuti. Ja sam sada najnoviji verziji 1.7.2. Malo je glupo što kad se logujete pišem ovo vodim na kinesku. Da ja znam što znači ovo. Evo ga. Konačno. Malo. Ja nisam. Da, ja. Malo. Ovo. Vidite, to su svinje, a ovdje mali odmajan. To je malo čudno što stane gdje ima glava. Obiće ove svinje. Znate, svinje vam služe za hranu. Napravit ću crafting table. I alatke. Prvo ću napraviti mač, da ubijem ove svinje za hranu. Vidite, eto sam tu hobotnice, taman za knjigu. A knjiga treba za enchanting table. Tu imam dostave krasiti. A i vuna, najnovije drveće, da. Da, ove najnovije verzije koje ima najnovije drveće, to su ti. Pećina. Tu će da stavim. Da, ja obožavam da vuna. 5, još 1, 6, to je 2. Malo je čudno ovo drveće. Samo jedno. Idem po crafting table. Ja svi. Ja sad ne mogu da se sjetim da sam napravio crafting table koliko sam ubio svi. Eto, tu. Sada ću napraviti ja sekiru. Da ubijem i ove robotnice, sad su veći. Odavde veći sa masom se pravi knjige, samo ako vam kažem ako to nisi znali.
köpa szépen dra. Nem, avja dra. Vidite kad se ponavlja, zove se namjerim da se daske. Ovo je mnogo žestko. To je kažem. Imam tu pesmu. Imam jednu ideju. Ali to će mi trebati lopat. Pustit ću vodu, neka ide. Neka ide, neka pravi obsidijan. Evo.